pričaš o ovom ludilu koja je snašla tvoju drugaricu? Znaš šta, ja prvo moram sada da se smirim, da uđem, da se umijem, da popijem vodu, jer ja idem iz aviona. Zato izgledam kao idiot sa sve rancem, samo se nadam da nisam nigde, da me dete nije upiškilo ili bilo šta slično. Evo, sad su me dovezli i Mario, baba i ostatak porodice je otišao kući. Tako da prvo to, dobro je, stigla sam, sve super. Šta mislim, mogu samo da kažem da sam srećna i rekla bih da je to sve vrlo logično i da smo to i želeli. Mislim, ja sam želela jer sam nekako onako pomagala koliko sam mogla i sigurna sam da je i Jovani puno srce zbog toga i neka joj ovo bude... neka krene iz lavaša u kojoj staje koliko, 300-500 ljudi, a neka, eto, za nepunih, aj neka bude 2-3-4 godine, neka nas sve to doda po koju nulu više. Evo, Marija, dokaz koliko si pravi prijatelj da si direktno iz aviona stiglo ovde. Je. Koliko ti Jovana znaš? Pa ne, tu su svi naši prijatelji i onda bi mi bilo užasno žao da nisam došla večeras, jer svi smo u svojim obavezama, ludilima, tako da smo se evo dogovorili da večeras, pošto nismo stari i matori, bole nas koske i ne izlazimo u grad, ja nikada nisam izašla u grad ovde u Betortali, osim preko dana da ručam. Tako da ovo je moj prvi izlazak posle, ja ne znam ni sama koliko, da ne kažem godina. Marija, moram da pitam, samo znam da ne govorite o privatnom životu, a samo u tri reči utisci kako je bilo na prvom letovanju, Marije? Na onom iz vloga? Da. Pa videli ste, bilo je sjajno, sad smo već na trećem letovanju, tako da je sve u redu. Da li možemo da očekujemo da ćeš tjuskati? Ne mogu, putovala sam 5 sati avionom, ukočila sam se sva, nemoj džuskanja ništa, eventualno rukom mogu da izdirigujem malo i to bi bilo što. A ova pesma Jovanina, jel te gađa tebe lično? Ja mislim da ona gađa svakog, ja mislim da zato i jesmo tako precizno odabrali, jer svi smo u nekom trenutku našeg života imali jedno malo ili veliko ludilo, bez kojeg ne možemo, a želimo, a moramo, a ne smemo, tako da sve nas događa, verovatno. Da li si sećaš prve? Mislim, mene sad ne, ja sam sva svoja ludila odživela, tako da sada ne. A da li se sećaš prvog trenutka, pošto je Jovana rekla da puste svojim prijateljima numere, kako si reagovala prvi put kad je puštena pesma? Da, ja sam prva čula pesmu. Pane je poslao pesmu, da li je to bila grupa ili je poslao njoj pa ona meni ili on meni, a ja njoj stvarno se sada ne sećam. Ali sam čula sam odmah da je to. Ona nije bila 100% sigurna, te kada je otišla i otpevala i dala neki svoj pečat, onda je čula da je to pesma za nju. A da li je u planu nekad neki baš duet? Nemam pojma. Ja volim da kažem njeno visočanstvo pesma, ako se dogodi što da ne.